Malo da vas reklamiram. Malo da vas reklamiram. Ćemo jedni po jedni. Čisti, čisti rep, čisti rep, da se vidi da rep, da riba ima glavu i rep. Ima riba glavu i rep. Brancin? Brancin. Da. Brancino. Sad ćemo zasjeći kožu samo. Da, ja sam to pravio i... Pa to više nisam. Nešto nije u redu sa aparatom. Ne, ne. Ne slušam. Pa ćeš od ozda do urološ, jel? Pa da. A vidi, vidi, vidi ovo, vidi sliku. Ej, pogledaj. Marko. Marko, vidi sliku. Say cheese. Glavu daj mojoj ženi, kaže Jana, od svega radiš jednu glavu. Iskreno, ja bi ovo pojela. O, iskreno. Samo malo sanuća. Ovdje je predlog.